samo tamo. U nevolji njihovoj, kaže, nestaje sve mudrosti njihovoj, kaže. E, tek kad se čovjek nađe u takvoj jednoj velikoj nevolji, sve ove mudrovanje filosofije i sve ove ideologije, to je sve ništa. To je ništa, nema silu za to da se mogu da uhvatiš. I onda čovjek se nekako u tom momentu, znaš, obraća najunutarnije šta ima ostaje samo on. Ovaj, i u suštini tu, ovaj, u tom momentu, u suštini se očinu prirodno ponašao se od toga za Boga. To je tajna zaista velika, da se čovjeku javi ta vera, da osjeti da postoji vera, je ne jedan posebno dar od Boga koji govori njegovoj slobodi. Bog je mogao da da kao jednu očiglednost da nam bude to duhovno. To je bilo dok je Adam bio čist, u palom stanju više ne može morati kroz veru. U onom prvom stanju on je razgovarao s Bogom. Uopšte nije bilo sumnje u smislu postojanja Boga. No, slava Bogu, otišli smo sad u jednom drugom pracu da pričamo o tome, ali govorimo o veri, koliko je ona bitna u ovom našem, da kažem, duhovnom životu, koliko je sve se na njoj gradi. Tako je jedna velika sila. Vera je jedno znanje Boga na jedan poseban način. Doživljaj Boga. I to je ono što, kažem, raduje me posle toliko godina, da kažem, iz svih tih dešavanja. Vidim kako Gospod Duhom svojim svetim zaista učinio da se dođe do jednog vaskrsenja. Ovdje tek će ovdje da bude vaskrsenje. Kako ono, Dante crkvenoj pesmi kaže, danas nas blagodat duha, svetoga duha sabra. I uvek je samo to. Nema tu koji će sabrati nas ni Dositej, ni otac Rafaela, Bog da prosti, ni mitropolita Filohije kao ljudi. Nego Bog kroz ljude saziva. Znači, naravno, jer on je i kroz čoveka najsavršenija priča o Bogu. Ne, potrebno je da kroz čoveka se govori te istine nebeske. I zato najdublje istine su rečene kroz Krista, ali opet kroz čoveka. Znači, koliko je Bog počastovao čoveka, koliko mu je dao veličinu, koliko mu je dao lepotu, koliko ga je uzvisio samim tim što se javlja kao čovek i govori kao sa sebi ravnima, a u stvari je on daleko iznad. I mi po biću nismo ravni, ne možemo nikad biti ravni Bogu. Međutim, Bog nas uzdiže svojom ljubavlju kao da smo mu ravni. I to svojom ljubavlju on nas čini bogovima. Kaže, bogovi ste sinovišnjega svi, ne po tome što mi to jesmo, nego što nas on voli. Zamislite u jednu prostu stvar, kad, na primjer, ima neki čovjek, mladić, koji zavoli, primjer, neku devojku, koja može po sposobnostima daleko, daleko da zaostaje za njega, za njim, mislim, on može po talentu, pa ima nevjerojatne talente, sve, ali on nju voli. Samim tim što nju voli, iako je toliko ona gledana po ovom ljudskom niža i zaostaje, ono je maltene postala njemu ravna, jer je on nju uzdigo tom ljubavlju na taj nivo. I zamislite kad Bog, u suštini koji je tvorac, koji sve, kaže, nas radi, budući bogat, nas radi osiromaš, da bismo svi njegovim siromaštvom spasili. Znači, budući bogat, znači to je ono što on jeste. Bog savršen, svemoćan, večan, premudar, predobar, ljubav, znači, to je bogatstvo. On ima izobilje svega. Znači, nema, puno ćeš se kaže, on jeste, prosto. Kaže, budući bogat, nas radi osiromaš, kako osiromaš? Ne javi se kao Bog, nego se javi kao čovjek. U obliku stvorenja javi se Bog i priča s nama kao jedan od nas. Kaže, to je siromaštvo za Boga da se javi ne u onoj svojoj slavi nebeskoj koju on ima, nego da se javi u ljudnoj običnom jednom smrtnom biću, što bi se reklo. Znači, nas radi osiromaši, da bismo se mi njegovim siromaštvom spasili. Koje je to siromaštvo? Pa preko tog tela i krvi njegove. Mi se spasamo, jer mora nas tako usinovljuje Bog. Jer kad Bog nas hoće da učini sinovima svojima,
kako mi to postajemo, gde se na nama vide znaci sinovstva Božijeg, otkuda nama vlast da kažemo Bogu Ocu, Oče naš, gde se to vide na nama sinovstva. Ali kad se mi sjedinjujemo sa Hristom, kad primamo blagodati, kad primamo telo i krv Hristu, kad postajemo kost od kosti, meso od mesa, krv od krvi, kada je on sav u nama, to telo koje je Hristovo, koje nas je svo prožrlo kroz sve sastave, Bog preko tog tela Hristovog nama nas poznaje kao svoje sinove i preko te blagodati koje nas je prožila, koje nas prosijala, razumiješ, znači zasijala u nama, poznaje nas kao sinove i prima nas kao sinove. I kaže, ako i ga, znači, primiše, znači, koji povjeruješ u njega i prihvatiše ga, dade im se vlast da budu čeda Božija. E, oni imaju vlast da Boga zovu Otcem. Kako da zovu Otcem? Oni koji se nisu sinovili na pravi način, otkud im vlast, gde se vidi, znači sinovstvo njihovo. Znači, kaže, znači, mi koji smo se, nismo rodili telesno, nego od duha. I taj preporod, u stvari, koji se desi, to ponovno rođenje, što bi rekli, taj preporod, u stvari, na Duhom Svetim, koji nas je učinio sinovima i dao nam vlast. I tu je ono, što i do poslednjih vremena, kada Gospod bude ponovo došao, i gde tu treba da negujemo pravu misao o dolasku Hristova. Ne kao nešto strašno, kao što su u zadnje vreme uglavnom dosta priča kao neki smak sveta, kao neka katastrofa, kao neka nesreća koja će se desiti. Pa i kad pričaju o Antihristu, tako nekako unose neki strah. Da bi taj neki film Digitalni anđeo koji to nije duh hrišćanski. On ne nudi nikakvu alternativu, on nudi samo strah. Otkuda taj strah? To je demonski strah. A u simbolu vere nigde ga ne pominju. Neće Antihrista da pomenu simbolu. Svetioci ga zove nepomjanik. Nego, šta kaže, čekam. Znači, koji govori Hristo da će doći ponovo i čekam vas hrštenje mrtvih do budućeg veka. I mi, i čak i u Otkrivenju kaže da dođi Gospode. Znači, hrišćanin se raduje dolasku Gospoda. Za njega je to radost. Zato i mi molimo da dođe carstvo tvoje. Da bude volja tvoja. Znači, za nas to samo može biti jedan radostan događaj. Gde će se zlo jednom ukinuti, što bi se rekla ovako, ovaj sila tog zla. Da kažem, i to je za nas radostan događaj. Mi hrišćani kada razvijamo i negujemo veru u Hrista, koji je alfa i omega, početak i svršetak, koji ima svaku vlast i na nebu i na zemlji, i koji će imati poslednju reč. Neće Antihrist imati poslednju reč, nego Hristos. Tu veru mi mora da negujemo, da i ako tu veru negujemo, biće gonjenje, a to govore oci. Ali to, kaže srce vaše da se ne uplaši. Ja pobedih svet. Znači, uvek će vera u Hrista i ono što je on učinio. Pobedio je greh, pobedio je svet, pobedio je smrt. Znači, tu čovjek kad se temelji na toj veri, on će moći sve da pobedi. Neće se ono to, izdržat će sve. Ali ako ne temeljimo se na toj veri, i ako krenemo za onim što se zove duh ovoga sveta, ako krenemo za ugodnostima i zaboravimo da je hrišćanstvo nošenje krsta, uzdržanje, post, znači da pobedimo tog starog čovjeka u sebi, to je hrišćanstvo, mora pobediti. Hrišćanstvo je neodvojivo od podviga. Ne može to da bude samo nešto što se tiče monaha i da se samo monasi podvizavaju. Ne, svi. Svi smo pozvani da se podvizavamo u okolnostima u kojima smo, zato što Bog sve nas poziva da budemo savršeni. I tome težimo svi. Neko će ka tom savršenstvu ići kroz brak, a neko će kroz monaštvo. A zapovesti su iste, nema razlike. Budite savršeni. Znači, Bog je to rekao i ovom koji je u braku, Bog je to rekao i ovom koji je u manastiru. Znači, neki put je za nekog lakše, neki put je za nekog teže. Sećam se jednog mog prijatelja sa akademije, koji me pitao, svojevremeno već postao oficir, ja sam već bio monah, i on mi piše pisma i kaže, mogao biti monah, mogao bih se oženiti. I sad, tu treba da se odluči.
ja kažem, ja neću da odlučujem umesto tebe, niti će te nagovaram da budeš monah, niti će te nagovaram da se ženiš. Ja mogu govoriti o ta dva puta, a ti si taj koji zabira. Znači, imam dva gledanja na to pitanje. S jedne strane, znači, kada poredimo ta dva puta, monaški i bračni, smatram kao, dajem prednost monaškom, kad poredim ta dva puta, zbog potpune predanosti Bogu na služenje. A kad je u pitanju konkretna ličnost, onda je tu drugi kriterijum. Gde će ta ličnost moći bolje da ispuni evanđelje? Da li će moći kroz brak, da li će moći kroz monaštvo? Znači, eto, tu čovjek ispituje sebe. Znači, ako on vidi da će više da roda donese kao bračan, onda je za njega brak. Mislim, roda duhovnog, onog da će plodova doneti, onda je za njega to. Ako on vidi da će on više ploda da donese kroz monaški život, onda je to bolje. Znači, tu je otprilike jedno rasuđivanje koji će put da izabere, da li bračni, da li monaški. Osnovno je ispuniti evanđelje. Sve se svodi da se ispuni evanđelje. Znači, ono što je Gospod pričao, da se ispuni. I šta mi monasi radimo, to bi samo da ispunimo to. Šta rade ljudi u svetu, bravo, hrišćani, isto trude se da ispune. Sve se svede da se ispuni evanđelje. Ali to su dva puta. I tu čovjek, mislim, misli da je osnovna stvar u svemu tome da vidi gde će odmaći više da ga ispunje. Tako da treba da bude strpljiv, da na neki način traži pomoć od Boga, da ga urazumi. Ima nešto što čovjek osjeti u početku blagodat, pa pomisli da je to priziv za monaštvo, a ne mora da znači. Evo, kod nas se ne tako davno, preprošle godine krstio, 2011. krstio se jedan musliman. Iz Beograda došao i imam ako. Došao Hilandar da vidi kako to mi to živimo. Ma evo je sada musliman i kao ja bih volao da vidim, mogu ja da budem tu i tako. Bio dva meseca. Što je interesantno, niko nešto posebno sa njim nije razgovarao. Tu je bio, tu je dolazio, bio je redovan na službama, posmatrao je šta mi radimo, otprilike, ali nismo posebno nešto sa njim, da kažemo, veri pričali. I nakon otprilike dva meseca, on je rešio da se krsti. A slušao je non stop ono što se čita na trpezi, sam je vratnišu u biblioteku, malo da pročita, posmatruje službu i tako dalje i krstio se. Međutim, toliko on radost osetio kad se krsti, dobio ime Teodor, da je on hteo da ostane tu i da bude monah. I iguman porazgovarao je s igumanom, on je rekao, iguman, pa kaže, znaš, možda je to početna blagodat, hajde da ispitamo, znaš. Kaže, ajde, budi tri meseca tu, pa onda otiđi tri meseca kući. Pa onda opet dođi tri meseca tu, pa onda otiđi tri meseca kući, pa i tako jednu godinu dana. I on je tako radio, znaš, bude tri meseca tu, pa ode kući, pa tako. I nakon godina je rekao, kaže, ipak ja nisam za manastir, znaš. Znači, ali dobar hrišćan postav, znači, taj boravak u Hilandaru mu je jako mnogo koristio i da se izgradio i on znao od mnogih koji sebe zovu pravoslavci mnogo bolje. Ali, eto viš, na primer, kako tu iguman ima rasuđivanje, da nije brzo, nego neka čovjek neopitan, neiskusan, kad osjeti blagodat, on to možda u početku pomisli da je to priziv, a ne mora znači priziv, nego to možda bude podsticaj da bude usrdniji u hrišćanskom životu. Tako da, tu je uvek sledi ispitivanje. Ali ako nešto postoje u čoveku, onda je to već osjeća se poznaje. E sad, naravno, ako čovjek osjeća da ostavi svet i da bude u manastiru, on će proći prvu veliku borbu. To odvajanje od sveta uvek je vrlo onako, zna da bude kolebljivo. Đavo tad upotrebi svo oružje svoje da bi čoveka vratio. Znači, ako išta ima u svetu što ti izazivalo neku radost, u momentu kad kreneš, on će ti to sve ovako pred oči da bi ti izazvao tugu jer se toga lišavaš.
i da bi ti u suštini stvorio ono što apostol zove tuga za ovim svetom. A on kaže, tuga za ovim svetom rađa smrt. A kaže, tuga po Bogu rađa pokajanje za spasenje. Tako da, đavo zaista, to mu je sila, da proba da te veže za tvar, za svet, za ljude, za ovo kao lišavaš se, gubiš, ne znaš šta, s čega se ti gubiš, a u stvari ne možeš ništa da izgubiš. Kaže, kad ono kaže u onoj pesmi o duhovnoj liri, pa kaže Bogomajka pod krstom, sine dragi, kako si usamljen, od najbližih drugova ostavljen. A on joj kaže, majko moja, sa mnom Gospod stoji, već je društvo na sav svet što broji. I kad bi ljudi shvatili šta je čovek, a ko je Bog. Jedan primer, pre nego što sam krenuo u manastir, ja sam bio kršteni kum jednoj bebi, to je sad momčina velika, moja viši od mene. I sad momak raste i imao je dečak, mislim, imao je 10 godina. I to mi pričala kuma, znaš. Kaže, kume, zamisli, pitam ja, kaže, Đorđa, pa s dete 10 godina. Sine, kaže, koga ti najviše voliš? A on kaže, mama, Boga. Kaže, ja se zbunila, kaže, a tata, a mama, a bata. On me kaže, gleda mali, kaže, a mama, a shvatate, ko ste vi, ako je Bog? Ovo je ostalo bez teksta. Kako je posramila se, shvataš, da je jedno malo dete, pa za 10 godina kaže, šta ti hoćeš? Shvatate, ko ste vi, ako je Bog, razumiješ, šta sad? Stari, a drugi jedan srednjoškolac, kojim sam tako isto tako duhovno pričao, ja sam ako sam nam često duhovno savjetao, jednom je rekao jednu misao koja, ostao sam prosto zadivljen. Kaže, Bog je toliko dobar, da kada bi ljudi shvatili koliko je on dobar, kaže, otpale bi im trepavice od plakanja. Znaš, Vladika Nikolaj to na drugi način kaže, kad se susretne hladan i topao vazduh, nastaje rosa. I kad se susretne hladna duša čovjekova i topla ljubav Božija, nastanu suze. Znači, čovjek prirodno plače. Što je. Tako da, to je... nekako pričam ovako jednu neobaveznu priču, znači ne nešto što smo na neku temu, nismo ni nešto ni planirali, nego čisto malo da pričamo o veri. Sve se svodi ono na početku što sam rekao, da zaista me to raduje. I zaista to ne može da ne raduje čoveka, zato što se Bog tome raduje, ako možemo kažem Bog savršeno biće, i on možda se raduje. Znaš, kaže prorok, u svetima koji su na zemlji sva je uteha moja. Ništa ovde i niko na čoveka ne može na zemlji da uteši osim jednog svetog čoveka. Pazite, ja sam, kad sam imao 19 godina, upoznao se sa ocem Tadejem. I to je bilo 1990. I otišao sam da vidim kako to Kaluđer živi. I baš prvo kod njega tamo. I to je takav blagoslov Boži da sam u stvari prvi pojam o monahu u stvari dobio gledajući njega. A mogo sam da se desi da sam otišao kod nekog nemarnog monaha, kod nekog koji nije isihast, kod nije molitvenik tako veliki, i da skroz drugu jednu predstavu imam kad je u pitanju monah. A koliko je to veliki blagoslov susresti dobrog monaha, i imati jedan dobar uzor, nas potrebni dobri uzor u veri. Teško je sam, zaista je teško. To su zaista retki koje Bog sam vodi, koji imaju nekako su malo tako kova da mogu da sarvu. A obično mnogi potrebuju da ih neko vodi. Nekako imaju potrebu za nekim svojim Mojsijem, koji će da ih odvede u obećenu zemlju. I to se vidi, to je biblijski, to je jaka potreba čovjeku. Zato i Gospod govori da će poslati pastire.
sveštenike i tako dalje. Danas je došlo jedno vreme gde hrišćani toliko su množilo zlo u ovom svetu da su se zaboravili neke stvari i prosto ušlo to neko zlo u naroda da su spremni da ujedaju sve. I nažalost neko nezadovoljstvo koje imaju iz ovoga sveta zbog raznoraznih nepravdi često na najgori način iskali i tu crkvi. Znači, iskali ili prema crkvi, ili prema sveštenicima, ili prema... Umesto da su toga... to je to čudno kako to strašno i koliko... Nekad nanas je hrišćani i sami sebi štetu i štetu crkvi. Nikad nama ne može biti šteta od tih ljudi što nas polje napadaju. Ali ako mi sami počnemo da se ujedemo, to je opasno. Znači, ti što s polja nas napaduju, to je dobro što postoji što napadaju. Zato što nećemo biti ravnodušni. Zato što nas pobuđuju da se držimo čvršće vere, da nam bude draga, da ispovedemo, da nam je čak i drago što smo to što smo. Potrebni su ti da što gone, to je dobro. Potrebno ti što je, dobro je to što imaš, što se protive. Dobro je bilo da se svi oni pokaju, ali ponekad je dobro, zato što nas to jača. Nagnate da razmišljaš kako bi odgovorio, kako bi postupio, razumeš? Ali uvek je bolji, najbolji put ne uzvratiti zlo. Uvek je bolje kazati slavu Bogu. Kad te huli, kad te vređa, kažeš slavu Bogu. Sam da izbegneš da psuješ. To je ušlo jedno veliko zlo. Psovka je hula, ono što zovemo. A ljudi se danas pozdravaju sa psovkom. Opsujemo materi i on naš pozdravio ga. Strašno, ali tako je, znaš. A ne svata u stvari da su usta pomazana na nesvetoj tajni, miropomazanja i da iz toga treba istina da izlazi, dobro, nikako tako, duh hule, demon hule, znate, to je demon koji iza nego, to je stanje jedno. E, u tim stanjima, afektim da se čovjek vežba, da kad dođe mu da opsuje, da kaže slavu. Slavu. Onda će osjetiti, zašto? Jer u momentu kad demon u stvari navodi da pohuliš, u stvari ti kaže slavu, odagnaš demona od sebe. Odjednom osjetiš mir, osjetiš kako blagodat podelu da istorije, jer čim ti slaviš Boga, ti dobiješ blagodat. I automatski skroz tako sve na hrišćanski način prihvatiš taj mir. Kako je to velika sila, mir Boži. Prosto vidiš koliko su ljudi nemoćni kad ih pobeđuje zloba, kada oni nekad budu i smešni. Mada smešni su kako da kažem, žalosno je vide tih u tom stanju zla, jer su to naše opet braće. Jer mi ne možemo da se radujemo zlu nijednog čoveka. Zato što mi smo svi po telu jedna priroda. I kao što Bog hoće svi da se spasu, i nama treba da bude nekako želja da se spasu i ti koji nam zlo čine. I to je jedna višnja filosofija. Zato i Gospod kaže, ljubite neprijatelje svoje. Čovjek ovako u ovom običnom svetu kad kaže da ljubiš neprijatelje, treba ti nadprirodna snaga za to. Nema, ne nalazi mi u sebi. Ali kažem, Gospode, daj mi snage da mogu da volim one koji mi čine loše. Daj mi snage da mogu, da me zloba ne pobedi, da mi njihova zloba ne pobedi, da mi ne uzvratim zlom. Nešto slično nalazimo kod starca Siluana. On to baš govori, kaže, mi možemo da imamo razna duhovna stanja i možemo lako da se prevarimo, da mislimo da ugađamo Bogu, a da ne vidimo da smo pali u neku obmanu duhovnu, da kažemo, prelest, lažno stanje. Mislimo da smo mi sa Bog ugađamo. Ali on je samo jednu stvar izneo, kaže, po čemu možemo otprilike znati da ugađamo Bogu. Kaže, samo kaže, ako imamo ljubav prema neprijateljima. Kad stvarno volimo i neprijatelje,
E, kaže, to je znak da smo na pravom putu. Sve ostalo, on je imao straha da negde nije pogreši, da negde ne nastupa. Ali onog momenta kad ti dostigneš i kad stvarno počneš da voliš i te ljude sve, jer samo đavo je čovek ubica, samo đavo ne voli čoveka. I mi ne smemo da imamo tu misu da ne volimo čak i te koji nam zlobe. Moramo da se uzdignemo i da duhovnimo, da umom Hristu im gledamo, kako se ono kaže, da steknemo jedan drugi način razmišljanja, da shvatimo da je njihov mano đavo i da se oni nalaze u toj obmani čim čine zlo. Imaju naravno slobodu volja, ali da dok su god živi ima šanse da se pokaju. Mnogi veliki grešnici i zločinci su se pokajali, tako da naša molitva možda pomagne njihovom spasenju. I naše da se i čuvamo od njihove zlobe s jedne strane, da ne bismo i sami postradali. Kao što kažu sveti oci, dobro da ispitamo, da kad odemo kod nekog bolesnika, da si sami ne zaradimo. Postoje bolesti koje su zarazne, postoje bolesti koje nisu. I da ne pretrepimo štetu u tome. Znači, ako vidimo da možemo i mi da postradamo, onda ukloni se. Nećeš imati osudu. To jednostavno, dužni smo da se čuvamo. Ali moramo da se vežemo, da volimo. Vidjet ćete koliko će život biti mnogo lepši. Kada čovjek se uči toj ljubavi. To je ljubav na božanski način. Oprosti, moćer, ne znaju šta rade. To je, nama nemamo ni u čem bolji primjer od Hrista. Znači, u odnosu prema ljudima samo gledamo. On je bio smeo i da ispovedi veru, i da uzme bić i da udari tamo pistere svi iz hrama. Ali, to je meni jedan, kad sam pričao u Beogradu o ljubavi prema Bogu, ljubavi prema bližnjima, jedan je ustao da komentariš i bio je vrlo, da kažem, drzak. U svemu tome optuživo je sveštenstvo, sveto, i sve svodi na neku materijalnost i tako dalje. I nije li Hristos uzeo bić i on to istero i ovo i ono i sad treba mi da uzmem bić. Ja ga pitao i kažem, ali preko pre nego što uzmeš bić, treba jedno da ispuniš. A on kaže, ko je? Rekao, Hristos kaže, naučite se od mene jer sam ja smiren i krotak srce. Prvo da stekneš Hristovu smirenost i krotost i onda kad uhvatiš bić, to će biti bogugodno. A dok ti nemaš Hristovu smirenost i krotost, a hoćeš ti da zavodiš pravdu i red, pa đavo će se poigrati s toga. Znači, to zabravljamo. Znači, pre nego što počnemo drugog da ispravljamo, moramo steći vrline. Pre da bi razaganao mrak, moraš da si svetlost. Da bi osolio jelo, mora da si so. Ne možeš da učiniš. Ti moraš prvo biti to. Ako si bljutava so, ne može to da bude osoljeno. Znači, moraš biti so, moraš biti svetlost. Znači, moraš živeti po evanjelju. Moraš sebe ispraviti, moraš steći te vrline, tu silu od ozgo. I onda, kada budeš želeo da misliš ono što je Bogu ugodno i da činiš što je Bogu ugodno, ti ćeš shvatiti da li treba da ga ispravljaš ili ne treba. Da li treba da ćutiš, da li na način. Dobit ćeš drugi način razmišljanja, a ne ovako sad po nekoj našoj pravdi. Mi ćemo sad da zavedemo red. Kaže tamo lepo, u gnevu ljudskom nema pravde Božije. Znači, za delovanje pravde Božije potrebno je, ne možemo bez mira. Ne možemo bez tog mira Božjeg ništa. On je neverovatno nama značajan za duhovni život i to bi možda čak posebna priča mogla da bude o miru Božjem, šta je to. Kad Hristos vaskrsava, šta prvo kaže apostolima? Mir vam. Mir svoj dajem vam, mir svoj ostavljam vam. Ne dajem vam ga kao što ga svijet daje. E, šta je to taj mir Božji? To su neke posebne energije kojima Bog deluje na naše duše i sveštenik kad kaže mir svima, to je to isto. To sam Hristos izliva mir na narod. I ako se sa verom prima, taj mir i ostaje. Taj blagoslov je posve. Ko su duhovi nemirni, a koji su duhovi mirni? Znači, nemirni su pakleni duhovi, a mirni su rajski duhovi. I duša svaka želi mir. Mada danas je đavo razvio neverovatne metode
da uzme mir čoveku. Kroz muziku, kroz zabavu, kroz sve to. Dakle, taj ritem koji je totalna strana onome kako je Bog sazdao čoveka. Znači, kaže, mogu ja slušam ovu muziku, mogu slušati. Ali samo ispiti sebe, kad odslušaš tu muziku, možeš li ti posle nje da se moliš? To je jedno merilo. Znači, ajde, ostaj tu. Ona imate, možete sad zavrati, da? A probaj se posle toga da se moliš. E, tu je merilo. Posle koje muzike možeš da se moliš, posle koje ne možeš. Posle kojeg delavanja možeš da se moliš, posle kojeg ne možeš. Kako je to tako vrlo jednostavno stvari. Samo da se ukaže na to. To čekam da rasuđu vidi. Slavog ovaj... Prestoji nam veliki trud na sebi i to je jedan posao koji je mukotrpan. Posebno kada se dođe u stanje strasti. Stanje strasti je stanje porobljenosti, duhovne. Stanje strasti je stanje stradanja. Reč strasti znači, strast je naša stara reč, znači stradanje. Kaže, strastiju tvojoju Hriste, o strasti svobodihom si. Bukvalno bi rečeno, strašću tvojoj Hristo, strasti se oslobodi smo. To je stradanjem tvojim Hriste, od stradanja se oslobodi smo. Znači, strast je jedan zloupotrebljeni prirodni pokret koji je postao navika. Mi imamo znači, neke prirodne, da kažem, potrebe svojstvene u ljudskoj prirodi, ali kada se one na pogrešan način upotrebe, oni i ponavljaju, onda postaju strasti. Postaju poroci. Porok je u stvari navika da se čini grijeh. Čovjek učini jednom grijeh, on to još nije porok. Ali ponovi ga. I onda dobije naviku da ga čini. I onda čini grehu, može nekad, nikako zadovoljstvo nema od toga. Ali ga čini jer je naviku. Jer ga tiraniše navika, tiraniše ga strast. Znači, jer je došao u stanje porobljenosti. E, doći u stanje slobode, mora prvo s jedne strane veliko pokajanje, i s druge strane da se nauči borbi sa pomislima. Znači, to nije samo nešto što monahu to daleko lakše da postigne, ali i svaki hrišćanin mora da nauči da odbaci grešnu pomisu. To je mnogo to otac tada im je pričao, kažem, sveća se kad sam bio tako 19 godina, 20, govorio je neprihvaćena pomisao, misli na grešnu, je dobijena pobeda bez borbe. Jer ako pojavi se grešna pomisao, bitno je da se, a zato da bi znao da je grešna, mora da znaš dobro svetopismo. Mora da čovjek čita redovno svetopismo. Jer nemarno za čitanje svetog pisma je nemarno prema svom spasenju. Vekovima su rod ljudski iščekivao da dođe Mesija. Kaže, kada on dođe, naučit će nas šta treba. Mesija došao, objavio nauku i ovi ne da čitaju, ne bi slušao. To je nemarnost prema svom spasenju. Jer djavola strašno plaši da čovjek zna sve to pismo. Da zna kako se bori protiv zla. Ima evo primjer na Svetoj Gori. Bio je jedan period u vreme turske uprave kada manastiri nisu mogli da plaćaju porez. Morali su da plaćaju porez, a onda su svi prihodi odlazili da bi se platio porez Turskoj. A onda se nije imalo za monahi, onda se svak starao za sebe. I našto je neki period idioritmije, svak se snalazio nekog decentralizovanog života i to je izazivalo i neku sebičnost kod monaha i tu su spevali, imalo i podvižnici, ali bilo je tu dosta slabijih koji su se znali da raslabe. I nisu bili u jedno vreme ni nikakvi podvižnici. I sad, kaže, bio jedan u jednom manastiru, sveti čovek, prozorlju, i on je stalno tako vidio, kako je vidio ljude, vidio i demone oko njih. Jednom prilikom on, kaže, ulazi, ide kroz manastir, vidi monaha, ali ne vidi nigde jednog demona. I jednom prvi put vidi, nema ih, gde su?
sad mu je to postalo neobično. Kaže, izdaš jednom ta činjenica da ih nigde ne vidi, on počinje da ih traži. Krene, on kaže, po manastru zavilazi, nigde ih nema, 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 i ulazi u biblioteku, biblioteka puna demona. I sad se zbunio i kaže, šta ćete vi ovde? Znaš, a oni kažu njemu, kaže, što ne kušate, šta ćete vi ovde, što ne kušate monahe? A on njemu kaže, pa njih ne treba da kušamo, kaže, oni onako ne žive kako treba, kaže. Ali, kaže, da ne bi ušli ovde pa pročitali kako treba, kaže, mi smo. Tako da, u suštini, to je negde u Svetogorskoj toj riznici, ako prenosi se koja jedna, jedna priča, ali u smislu, to je jedna pouka, treba čitati svete otce. Treba čitati duhovne knjige, treba čitati sveto pismo, jer tad ćeš znati jasno, razumeš, znači ćeš moći, to ti je pomoć da rasuđuješ pravilno. Znači, zato treba čitati. Jer se tamo ima jedna molitva na liturgiji, sveštenik, poslije mislim da druge je, one je, nije, ja mislim, kaže da se molimo, u ovom veku za poznanje istine tvoje, a za budući da steknemo život večni. Znači, ovde ide, ulazimo u poznanje, a tamo nam se daje život večni. Znači, zato je bitno, bitno je, mi smo stvoreni kao razumna bića, nismo kao stoka stvoreni koja nema razuma. Znači, stvoreni smo kao slovesna, znači razumna bića, i nama je svojstveno da um zabavimo božanskim stvarima. I to treba da nam je želja. Da razmislimo, da razmišljamo o tom božanskom i onda tek tu se javlja želja za Bogom. Kako će da se razgori čovjek u sebi ljubav prema Bogu? Pa kako će da razgori ako ne čita sveto pismo, ako ne čita dela gospodnja, ako ne dođe kroz to da se divi kako je Bog to sve premudro stvorio, kako je to izobilje premudrosti gospodnje, ono mirisu cveta, ne ljubičice, ona mala, ali lepa, ima nešto mnogo lepo. Pa i onaj veliki cvet, pa ne znam tamo, onaj dašak povetarca, pa onaj žubor potoka, pa ono šuštanje lišća, pa bezbroj lepota koje okrenu za sebe, vidiš premudrost Božju, kako je to Bog. Dar njegove ljubavi, samo je ljubav jedna velika mogla to da nam podari i nam da. Koliko smo okruženi, a mi samo vidimo zlo. A koliko bismo mogli srećni da budemo, samo mogu da pogledamo i da vidimo dela gospodnja i kroz to da čovjek shvati koliko je on premudar, koliko on dobar, koliko ljubi i da prosto se javi osjećaj divljenja prema tvorcu, da se javi želja za njim. E sad, danas je, prošli put je četan Zakeju, mali, nije mogao da vidi Hrista. Želo se popne da bi ga video. I došao mu Hristos u gosti. U stvari, na početku duhovnog života potrebna je želja za Bogom. Zato i ta priča. Početak postoji mali Zakej, znači, ali ona naravno nije dovoljna. Znači, prvo je želja za Bogom, a onda ide, kaže mitar i farisije. Ali ta želja za Bogom ne treba bude gorda, kao što ovaj gordi farisej. Znači, ne kaže da on ima želju za Bogom, ali ima da je bio i gord, on je druge prezirao, nego smirena. Da ne misliš o sebi visoko. Da imaš pokajanje. Pa kaže, znači, želja za Bogom, smirena miso, pa šta posle ide? Mitri fariseja ide bludni sin, je tako? I tako beš. Znači, pokajanje. Potrebno je, ili je to posljednje pokajanje, je Mitri fariseju. Onaj bludni sin. I koja ono beš, još jedna ima pre početka. Strašno sud upad. Znači, to su nekoliko stvari koje su neophodne za post. Da imaš želju za Bogom, da imaš smirenu misao, da imaš pokajanje, znači da i tako dalje, tako dalje. Znači, pratite ovih nekoliko nedelja kako ide i da kad se onda izmiriš sa svima, znači nedelja praštanja, i onda to je žrtva koju ti prinosiš, taj tvoj trud, to tvoje uzdržanje. Onda je taj post ugodan.
koliko je to, a čovjek samo živi rasajano danas do sutra i sad misli postaje samo to, svodi se na stomak, šta ćeš staviti u njega ili nećeš. A u stvari, post treba da bude jedna drugačija malo filosofija, jedna drugačija priprema, jedan... Stvarno je da čovjek prosto napravi niz pokreta ka Bogu. Da iskoristi to, na 40 dana postiš. Ti posle tih 40 dana treba da imaš jaču veru, postojaniji da budeš, treba više da voliš Boga, treba da posle toga počneš još čistije da živiš nego što si pre posta živeo. Znači, mora da ima plod toga. Zašto si postio 40 dana ako se posle toga neće promeniti ništa? To ne znači da ne treba postiš. Pa da kaže, nisam smrenio, neću ništa, ne. Treba postiš, ali ima misao da iza svakog posta treba da se izađe jači. Jači u veri, jači u ljubavi, jači u smirenju, svi vrlinama, jači u želji za Bogom. I korak po korak da se ide ka tome ono što kaže Gospod, budite savršeni jer sam ja savršen. Znači, budite sveti jer sam ja sveti. Nama je cilj da budemo sveti. To svi hrišćani moramo da težimo tome. Hoćemo da budemo sveti, zato što to Bog hoće. Zato što nam je to potrebno. Zato što je On svet, ako ga volim, onda ću želiti da mu ugodim. Vidite kad čovjek, na primjer, devojka voli mladića, ona želi da mu ugodi. U onom telesnom, kad gledamo, ne mislim, telesnim zadovoljstvom, uopšte kao ličnost. Da učiniš nešto, kad nekog voliš, hoćeš da mu učiniš nešto što on voli. Na neki način. To je neka, a kad prenesemo na to duhovne, na Boga, pa ako i ole ga volim, ja ću učinim ono što on hoće, što je njegova volja. A ono što Bog hoće, to je najsavršenije. Mnogo je to bolje od onog što mi maštamo i što zamišljamo i tako. No li neko nešto da ne pričam samo ja, možda? Mi smo dužni da sluškujemo jedni druge uvek, jer Bog u toj zajednici deluje, uvek. I kroz nekad malo dete učiš se, čuješ i prosto ti dođe da razmišljaš na nekim način o uzvišenim stvarima, kao ono malo dete kaže, koga voliš, kaže Boga. Pa kaže, mama, bata, kaže, a ti kaže, gosti, iako je Bog. A tu čovjek to u sebi tako jasno raščisti šta je stvoreno biće, a šta je tvor, a ko je tvorac. Šta smo mi ljudi, a ko je Bog. Znači, svi da se sastajemo i sva naša ljubav da se sabere kao trun jedan u Sahari naspram njegove ljubavi. Njegova ljubav je večna. To je neizmerno. To su božanske energije koje su, kažem, večne. I naša ljubav, u stvari, naša energija i ljubavi treba da se sjedine s tom božanskom. I tu se mi preobražujemo i bivamo nešto drugo. Čovjek je pozvan da bude Bog, ali on nema što biti bez Boga. Adam je pokušao da bude Bog, ali pokušao je bez Boga. I to je u stvari njegov pad. Znači, nije za osudu to što je on želao da bude Bog. On je na to i pozvan. Da bude sreća njemu. Znači, njemu to i zadatak bio. Samo on to treba na pravi način da postigne. Ne bez Boga. Jer onda ništa. Ništa ga je stvoren i ništa je bez Boga. Ali, kad živi u Bogu, to je mnogo lepo Jovan Hruštatski rekao, moj život u Hristu. Pa opet kaže da se život Hristov javi u vama ili u nama, ili u našim telima. E to, naprimjer, na monaškoj shimi piše, ja rane Hristove nosim na svome telu. Kakav je jedna misa o monahu da uvijek o tom razmišlja, da je put ka Hristu put, krst, podvig, uzdržanje. Nevezano za ovaj svet. Uvek podvika nebu, uvek pokret ka nebu,
Zato u crkvi mi imamo razne likove svetih, skupove svetih, pa jedne zovemo prorocima, pa jedne zovemo apostolima. Na jedan način koji su imali službu i proslavili Boga. Ne nazovemo mučenicima, to je stradanje su proslavili Boga. Ne nazovemo pravednicima, to su oni koji su znači, živeli u braku i postigli svetost. A prepodobni, to su oni koji su živeli kao monasi i postigli svetost. Jer, pazi, mi su svi pozvani da budemo podobni Bogu. A prepodoban, znači, taj se trudi da postigne nešto i više od onog što se očekuje od njega. Znači, kad pogledaš po ljudskom, prirodno je da može da ima ženu i da ima decu. A on ide i malo kao da, kažem, pokušava da izađe iznad svoje prirode i svojih potreba, ide u jedan drugačiji način života, jednu žrtvu malo. Da kažem, zato su crkve nazivaju prepodobni. Znači, monah koji postigne svetost, nije svaki monah prepodoban. Iako se mi tako međusobno zovemo, ali prepodobom postajete kad posveti. Jer je on kroz takav jedan način odricanja u smislu nevezivanja za materijalne stvari, nego je srcem sav prirodan uz Boga, on tu zaista postaje. Za jedan takav način ću to prosto, on će taj život proživiti tako. Ustaje u koje doba, kad ljudi spavaju, ne znam, živaju, on ustaje, Boga te sve te gori. Naprimjer, sad kod nas počinje noći po grčkom vremenu 2 sata, po ovom vremenu, znači 1 sat noći počinju službe. Naprimjer, u Hilandaru. Ali mnogi monasi 2 sata pre nego što dođu u crku provedu molitvi. Da ono ustoji iz kreveta pa pravo crku. Ne, pa ono još dremova, ne znam, mamora ne zna gde. Ne, nego on 2 sata provedu molitvi. I onda on u jednom drugom stanju duše ode u crku. I zamislite kad bi čovjek koji živi u svetu, pre nego što ode u crku, malo kući ostavio sve one brige, pa malo proveo u molitvi, pa onda u jednom takvom raspoloženju molitve došao u crkvu da se moli. Mnogo bi mu manje lutale misli, mnogo bi bio više vezan za to, mnogo bi veći plod uspeo da postigne. Zato to nešto znači iz monaškog života je primenljivo i na život ovdje u svetu, znači kako još malo da duhovno zaradi, znači kako još više duhovno da postigne kad već ide na liturgiju ili u crkvu na službu ili na večernju, sve to kad bi još malo usput ili čovjek probao da se malo pomoli, on već ima jedno molitveno raspoloženje i on sa jednim molitvenim raspoloženjem ulaziš u tu zajedničku molitvu i tu dobija se veliki blagoslov. Ako samo čovjek, ako što se kaže, bez ikakve pripreme leti u crku, pa to ne znaš kakve pomislimo, neće se pasiti. Luje, ne može. Posebno početnici. A već ima ljudi koji malo kako duhovno vremeno mu zna predbili, on samo ono koji su se usresredili, on stoji pred Bogom, sve ostaje. Ne treba mu mnogo da se sabere, ali kod su ljudi na ovim početnim, da kažem, duhovnim stadima, treba pripreme, treba vežba. Treba molitva. To je veština. Kao što se čovjek, oni tamo sportisti postigli velike rezultate, oni se mnogo šta što spreme, što ometa da se postigne taj vrhunski rezultat, to ne koristi, uzdržava se. Đoković da bi, ne znam, postigli neko koji on mora, ne može onda se napija. Ne može onda koristi, ne znam, ovu i onu i onu hranu, to što šteti organizmu, ne može organizam funkcioniše sutra kako treba. Ne može da postigne taj vrhunski rezultat. Ne može da ima pažnje, ne može da ima koordinaciju, bit će mamora, bit će ovako. Neće postići to. Tako, i samo razmišljanje na te ljude koji ovde u svetu žive da bi postigli neke vrhunske rezultate, razmišljaju šta im je štetno da bi postigli taj rezultat, šta ih to ometa da postignu vrhunski rezultat. E, tako i mi, hrišćani, kada bi smo razmišljali šta je to što nas duhovno ometa da upotrebi taj izraz, postignemo neki duhovni rezultat, vrhunski, onda bi se počelo uzdržavamo od toga što nam šteti, da odbacujemo to. Da bi smo osjetili kako Bog svojim silama deluje nam u duši, u srcu, kako nas obogaćuje. E, zaista tako. Kroz razne profesije, kad posmatramo, možemo da izvlačimo zaključke za duhovni život. Pa su često svetioci poredili lekara.
za neke lečenje bolesti, pa su poredili, pa su koristili vojnika, znači vojniku i u borba u stvari, pa su, ne znam, koristili učitelja, pa su koristili ovo, pa ono, znači, kroz sva zanimanja koje se ljudi bave, možemo izvoditi neke i duhovne zaključke. I to zovemo bogomislije. Kad nas razmišljenje o tim stvarima uzvodi ka tom božanskom i nebeskom životu, onda mi to zovemo bogomislije. Proživamo misli, prolazite, a ovo je prostiju stvar, prolazite pored neke kante za smeće, ona smrdi i kažete, kao što ova smrdi kanta, tako iz grešne duše izlazi smrad. I to je već jedno bogomislije, prosto sećaš ipak Boga na taj način. Kao prolazi, neko prođe, ona miris te toliko privuče, pa se okreneš, povuče te da pogledaš. Kao što miris svako skreće pažnju i privlači, tako i duše koje su pune vrlina i Bogu ugodne, oni privlače. Pogledajte patrijarha Pavla. Nije čak samo da prođe, ništa da ne kaže, samo da prođe, svi nekako gledaju, skrene pažnje na sebe, toliko imao tog mira u sebi i ota stade i bez priča su bili ko magnet. Sećam se, 95. kad sam završio vojnu akademiju i otišao sam da posetim jednog prijatelja u Negotin. I spratio manastir Bukovo i dođe neki Srbin koji živi u Parizu sa nekom svojom devojkom francuskinjom. Bila ovako fina, pristojna devojka, da kažem, i pristojno obučena. Kaže da je ona rimokatoličke vere, mislim da je crkvena. Da je njen stric prešao u pravoslavlje i da je ona čitala o svetom Serafimu Sarovskom i starcu Silanu i da je se to mnogo svidelo i ti starci, kaže, volila bi u svom životu da vidi jednog takvog čoveka. A ovaj iguman kaže, pa kaže, sigurno ga nećeš naći u Parizu, znaš. I onda tu počne priča, ona pita da li se samo pravoslavni spašavaju. I sad to malo tako u tom kontekstu škaklje pitanje. On njoj kaže, pa kaže, ja znam da je u pravoslavlju, kaže iguman, put koji vodi spasenju, zaostala je u Božim rukama kako će spasavati. Mislim što stvarno je pravilno rekao. Tad sam je pitao, gde je Hristos bio na Veliku subotu? Ona je rekla, u adu. Šta je Roko tamo radio? Pa kaže, propoveduje o dušama do luadu. Rekao, pa kojim dušama? Samo jevrejskim ili svim dušama? Sad on razmišlja, ako je on spasitelj, onda je on spasitelj svima, ne može biti jevrejima. Pa kaže, propoveduje svima. Rekao, kako im je propovedao u onoj sili božanskoj ili im je propovedao na način da mogu da poveruju i da mogu da ne poveruju? Pa kaže, na način, ne, tu već sloboda je opet bila, znači, pa kaže da mogu da poveruju, znaš, kaže. I on je kaže, kako je Gospod, čovekoljubiv, i u to vreme, znači, dao je svima šansu, znači, kad je sišuvat za spasenje, njegovo čovekoljublje danas ništa nije manje. On želi i na razne načine možda nudi i svima spasenje. Ali rekao, ja znam jednog takvog starca. Kaže ona, gde je? Rekao, odavde jedno 60 km, ne znam tačno koliko ima tada, ja sam tako tada rekao, manastir Vitovnica, i ona je htela odmah ide, međutim, to je bilo već veče, i otišla je sutradan sa tim svojim, da kažem, dečkom, tim Srbinom. I došla u Vitovnicu i kad ga je videla samo, znači, tih nekog trenutaka dok ga je gledala, rekla je ovde istina i prešla pravoslavlje. Znači, bez reći, nije o njoj ništa rekao. Ali samo ga je posmatrala kako to, u stvari, šta to znači biti bogonosan. To i bez reći si magnet. Ako si pun, to zračiš čovjeka. Ona je, to je druga duša tražila i ona je osjetila iz one oči kad su se susrele. Znate, vi kad pričate s čovjekom, pričat, ali kad se vaše oči susretne, to je kao da ste ušli jedan u drugog, tako da i ona kad se susretne sa jednim Božim čovekom i kad se tako pogleda i razumeš kakva je to sila koja deluje, to je tajna za nas, ali tako biva i ona je osjetila i primila pravoslavnu veru i krstila se i hvala Bogu.
treba biti to ponos. Koliko mora na sebi čovjek da radi, da bi mu se dala blagodat od ozgo, da bi mu se dala reč, da bi mu se dala sila, da bi mu se dala vlast da uči. Razumeš? Znači, prvenstveno u crkvi, kad se vrši rukopoloženje, svešteni čini, na primjer, kaže, kroz polaganje ruku daje mu se vlast da poučava. I kada vidite jednog sveštenika koji ima straha Božjeg, ili monaha, ili to, i kada on priča o Bogu, osjeća se ta sila. Razumete? Ili kad uzme neko čovjek tek to ovako da priča, drugčije, osjeća se sila ako živi po evanđelju. A ako ne živi, to je prazna priča. To je kao onaj koji je pročito knjiga. Ali onaj ko živi, svaka reč koju kaže je svedočanstvo. Kao svedok, kao jedan. I ima to silu, osjećaj duše. Mora se istrajati, mora se biti spreman na žrtvu, mora se boriti. Mora kako kome Bog bude dao. Neko će teške imati, težak krst imati da nosi. Težak do krvi. Da će biti mučen i te kako mučen. Evo sad smo neki dan smo u Sveti Haralapije. Mislite da mu je bilo lako? Ti nisu imali milosti kad su ga mučili. Ali, moju veru u Boga, jaku veru i veliku blagodat od Boga. Znaš, da bi imao hrabrost da izdrži stradanje, potreban je Duh Sveti. Apostoli su se razbežali pred stradanje Hristovo, a kada je sišao Duh Sveti na njih, svi su bili spremni i skoro svi su postradali za Hrista. Znači, neustrašivo su dobili sa silaskom Svetoga Duha. Nije džabea. Sveti Serafin Sarovski rekao da je cilj hrišćanskog života sticanje Duha Svetoga. Sticanje Duha Svetoga je za nas garant spasenja. Da ćemo pobediti Duha laži, Oca laži. Duh Sveti nazivao ga u molitvi Duh Istine. Caru nebesku teštelju duše istine. On je Duh Istine. On uvodi svu istinu. Kaže Isus, on će vas uvesti svu istinu. Kaže, djavola Hristos naziva Otac laži. Bili bismo drugim rečima da ga nazovemo Duh laži. Samo se uz pomoć Duha istine može pobediti u Duh laži. Ako ne steknemo Duha Svetoga, kako ćemo pobediti ovo? Kako ćemo prepoznati zamke? Zato je to potrebno sticanje Duha Svetoga. Tako da, ako steknemo Duha Svetoga, mi sve možemo izdržati. Znači, ako je volja Božja da imamo stradanje, mi ćemo sve muke za Hrista izdržati ako postanemo bogonosci, ako budemo stekli Duha Svetoga. Tu blagodat Božju, tu te energije Božje, on će biti bez njega. To je taj život u Hristu, život u Bogu, život, ta misla da čovjek se naš um počinje navikavati na to, a ne stalo smo nekim željama da steknemo ovo, da steknemo ono, pa otići ovakav, pa ne znam, televizor ovakav, pa laptop ovakav, pa ne znam, iPod ovakav, pa ne znam šta već ima tamo šta ljudi traže. Uglavnom, stvari, samo to. Torbarima, punimo torbu, ću ovo, ću ono, razumijem. Ali, a da nam je staranje toliko da steknemo ovu vrlinu, pa da steknemo onu vrlinu, pa da steknemo onu vrlinu. A da steknemo ovaj dar Boži, to je bila. Zato ne treba novac. Najjeftinije se stičuje. Materijalno. Ma neko da pita nešto. Pa ja bih ću pitao, prije ste me interesovali, kad ste pomenuli ovog muslimana koji je bio u Hilandaru, pa me tehnički više interesuje, kad bi neko izrazio od ljudi svijeta, vjernik, želju da bude mjesec, dana, dva, ne da bi postao morat, nego da ode, da se izvoji svijet, da radi sebe, i radi neke svoje želje. Kako to tehnički ide? To se mora javiti nekome, i da li postoje periodi kad se to može doći? Pa pazite ovako, sve zavisi koliko ljudi dolazi. Naprimjer, ako dolazi čovjek sam,
on otprilike bi na neki način mogao i tokom godine, ali ako ih više njih, onda je malo teže na duži period. Zaista mnogo ljudi hoće dođe, a manastir ima ograničene mogućnosti. E sad, zimski period, znači, ovaj period ima jako malo ljudi. I ovaj period koji je sasvim drugačija priča, a već letnji period, već od proleća, kad počne tu negde pred Vaskrs, pa do maltene novembra. Jako mnogo ljudi dolazi, jako mnogo grupa dolazi. Promenilo se to, žele ljudi da dođu i prosto ako biste sad nekim grupama pustili da budu više dana, onda ovi drugi ne mogu da dođu. I onda je to uzelo se za grupe velike i za grupe već uopšte jedno noćenje. Ali ima mogućnosti kad može, a kao pojedinci uvek može da se pruče na više nekako, nađe se načina. Tako da, posebno kad su poznate, što će malo čovjek. Pozna se, onda kad se lično zna koja vam bane neki čovjek, ne znam kada znate. Ima razne slučajeve, ima koji dođu stvarno pobožni, ima ljudi koji dođu, da kažem, kao slučajeve. Ali ima ljudi, ja sam gledao, koji dođu stvarno postradali od ko zna kakvih iskušenja u svetu, maloverija ovoga, onoga, došli malte ne do onoga, kako kažu, pucanja ličnosti. Bio tu koji dan na službi, čovječe ko anđi ode, ozaren sav, dobio ključ kako da reši te svoje probleme, kako da se preobrazi. Tako da, Sveta Gora zaista je vrlo gost. E sad, možda se desi, na primjer, čovjek dođe u nekom periodu kada i da totalno pogrešno doživi, na primjer, sve ovo slučaje, ljudi dođu u vreme posta i on dođe u momentu, a tad je ciklus bogosluženja malo drugačiji, često u vreme posta, bogosluženje u crkvi su u vreme kad gosti dolaze. I onda, na primjer, nema nekog posebne priče tamo, znaš, dođe, eventualno možda smesti ili proput u crkvu, pa tek ne znam, posli kasnije smesti. I onda, ljudi naš kako su hladni, nisu popričali sa nama, nisu, ali to je, vreme je tako, čovjek nekako mora da se uklopi u taj svetogorski način života, već tu kad dolazi da ima. Jer u vreme posta Uskršnjak, ranije nisu, ja kad sam došao, to tek skoro, možda zadnje dvije godine su počeli primati u vreme Uskršnjak posta, ljude nisu uopšte grupe primali. Pojedince da, ali grupe da dođu kao 20, 30, 15, uopšte nisu primili Uskršnjem postu. Prosto je to vreme kad su sresredi na molitvu i tad neće rasejavanje. Ali zadnjih godina, više da kažem, se tu malo popustilo po tom pitanju. S jedne strane da se opet ljudima omogući, a s druge strane, mada sad ljudi ovi što dolaze, su daleko crkveni i koliko god da ih ne primetiš. Kad sam došao u manastir, tada je bilo 98. godine, to je kao ono, da kažem, ekskurzija, uđe ljudi unutra i cela služba, samo pričaj, ne možda ih smiriš. Mislim, non stop ih moraš da ćutkuješ, moraš da umiraš, ono, izađi onda do neko doba noći, po dvorišti su tu, ne, jer ranije su ispavali u našem delu gde smo i mi. Galama, puše, priča, onda smeti zaista ispred tih prozora monaha i to onima kojima su kelije bile na unutrašnjoj strani, nije baš tako bilo jednostavno. Moja je bila spolja, ja to nisam čuo, ali mogu da zamislim onima koji imaju stop neki žagor. E sad je taj gostinski deo izvan ovog kompleksa gde smo mi, tako da svima je dostupno da dođu na bogosluženje, ima zajednička trpeza, a posle toga je, znači, ipak su smešteni izvan i onda, tako da mi to ne osetimo sad. Znači, mnogo je drugačije i rasterećeni smo. E sad, to je ono što, kažem, nema se uvek mogućnosti da ljudima koji dođu, da se mnogo popriča sa njima, iako je to potreba danas, ali to čovjek, ako bude koji dan malo vidi, on... Dovoljno, u samoj trpezi, na primjer, samo da prati ono čitanje onih pouka i samo da gleda ono način kako se čovjek moli tamo. Vidite jednu živu veru, vidite jedno bogosluženje su kod nas druga, ona sama za sebe pričaju.
Često su govorili da se o Svetoj Gori najbolje govori molitva. Dođe na bogosluženje, pa otprati taj dnevni ciklus, ti već osetiš ti taj život. Ne mora ti pričati ništa posebno. Znate, dođete na jedno bdenje, pa kad vidite vi kako to izgleda svetogorsko bdenje, koje traje i tržestveno i ima i pojaca, kad to zagrmi s jedne i s druge strane. Male su drugačije te hramove građeni. Kažem, kod nas je bio i tursko vreme, i socijalizam, i nismo ustajali posle onog oslobođenja. I da stanemo na noge, došlo je drugo ropstvo, da kažem. Drugi Turci, da kažem, ovi ateisti, da kažem. I sad ne, vidi, dosta vaskrsavere. Vidi, raduje zaista, rade se i hramovi, ima i veronauke, i dosta mladih. Sad ima i knjiga, ranije nije bilo knjiga. Ja sećam kad sam ja kretao u crkvu 85. 86. Nemate ništa osim Novog Zaveta, nema šta da nađete. Šta da čitaš? Možda bilo, ako negde uspe da dođe čovjek do svetosavskog zvonca ili na misionar, ako uspete da dođete negde, nemate gde da kupite. Tako da je to bilo vreme, kak i kad imaš Novi Zavet da čitaš, to je bilo nešto i u crkvu i to ti je. Sad imate koliko hoćete knjiga, ne znate od čega da počnete. Tako da, to je veliki dar Boži, sada je velika pomoć. Da čovjek čita. Mada kad vide neke debele knjige, prođe ih volja. Ja isto iskreno da budem, ja kad vidim debelu knjigu, nekako mi se ne čita. Ali zavis ima neke koje čovjek probuta. Svidalo mi se naš iguman kako savete neke mlade, kad su ga pitali kako, koju knjigu da čita, on kaže, pošto sad često ne zna da li je to ta knjiga za njega. Znate, kako će sad čovjek da zna koja je knjiga za početnika, koja je za onog malo srednje, koja je za onoga koji je već podmakao. Pa kaže, uzmete neku duhovnu knjigu da čita, pa ako vam je teška, kaže, ostavite, nije za vas. Ako vam baš ono razgoreva srce, da kažem, da čitate, da je progutate, što skrije, to je za vas knjiga, čitajte. To je zato što će da imate koriste. Ako nešto čitate pa se mučite od toga, posto ne želite nikako. Nego ako uzme čovjek, nažalost, prvi put pa uzme neku tešku knjigu. Proba da čita i kaže, ovo je, i odbaci da više ništa ne čita. Znači, ali tačno je, pogrešno progrešio hranu, nije počeo da jede pravu hranu. Umešta da jede trešnje, počeo da jede tamo gusenice. Mi ćemo imati trpezu i u Velikoj Savi. U 8 sati sigurno će doći još ljudi, pa na prvenu pauzu. I onda smo ovdje da se odmori. Mi malo tu da se protegnemo u terasu, da siđemo dalje, da nastavimo slovo Božje. Ne da raste, ne da jača.